Viktorija, možeš da počneš. Zlatna jabuka i 9 paonica. Bio je jedan car, pa imao 3 sina i pred dvorom zlatnu jabuku, koja je za jednu noć i ucveta i uzre i neko je obere. A nikako se nije moglo doznati ko. Jednom stane se car razgovarati sa svojim sinovima. Kuda se to 9 rod naše jabuke? Na to će reći najstariji sin. Ja ću noćas čuvati jabuku da vidim ko je to bere. I kad se smrkne, on otide pod jabuku pa legne pod njom da je čuva. Ali kad jabuke već počnu zreti, on zaspi, pa kad se u zoru probudi, a to jabuka obrana. Onda on otide k ocu i kaže mu sve po istini. Tada se ponudi drugi sin da čuva jabuku, ali on prođe kao i ona i zaspi pod jabukom, pa kad se u zoru probudi, a to jabuka obrana. Sad dođe red na najmlađeg sina da i on čuva jabuku. On se opravi, dođe pod jabuku i namesti krevet pod njom, pa legne spavati. Kad bude ispred ponoći, on se probudi pa pogleda na jabuku, a jabuka već počela zreti. Sav se dvor sjaji od nje. U taj čas doleti 9 zlatnih paonica. 8 padnu na jabuku, a 9 njemu u krevet. Kako padne na krevet, stvori se devojka da nije bilo lepše u svemu carstvu. Tako su se njih dvoje grlili i ljubili do posle ponoći. Pa onda devojka ustane i zahvali mu na jabukama, a on je stane moliti da mu ostavi barem jednu, a ona mu ostavi 2. Jednu njemu, a drugu da odnese svom ocu. Devojka se potom opet pretvori u paonicu i odlete sa ostalim. Đavo i njegov šegrt. To je strašna neka bajka. Bio je jedan čovek, pa imao je jedinca sina. Ovaj sin reče jedanput ocu: babo, šta ćemo raditi? Ja ovako ne mogu živeti, nego idem u svet da učim kakav zanat. Vidiš kako je danas, koji zna najmanje zanata, taj svake bolje živi od svakog težaka. Otac ga je dugo odvraćao govoreći mu da u zanatu ima brige i truda i kako bi ostavio oca sama. Ali kad se sin nikako ne dadne odvratiti, najposle mu dopusti otac da ide da uči zanat. Onda se on digne u svet da traži zanata. Putujući tako, udari na jednu vodu i idući pokraj te vode sretne s jednim čovekom u zelenim haljinama, pa ga čovek zapita kuda ide, a on mu odgovori: idem u svet da tražim majstora kakvog da učim zanat. Onda mu reče onaj čovek u zelenim haljinama: ja sam majstor, hodi k meni pa uči zanat kad ti tako srce išta. Dete jedva dočeka i pođe s njim. Idući oni tako pokraj one vode, najedanput majstor skoči u vodu i stane plivati govoreći detetu: hajde za mnom, skači u vodu i uči plivati. Dete se stane odgovarati da ne sme, jer ga je strah da se ne utopi, a majstor mu odgovori: ne boj se ništa, nego skači. Dete skoči u vodu i stane plivati sa majstorom uporedom. Kad su bili na sred vode, uzme majstor dete za vrat, pa s njim u vodu na dno. To je bio đavo. On odvede dete u svoje dvore i preda ga jednoj staroj babi da ga uči, pa se opet vrati na ovaj svet. Pošto se on vrati i baba ostane sama s detetom, onda mu stane govoriti: moj sinko, ti misliš da je ovaj čovjek kakav majstor kao što su majstori na onom svetu? Nije on onaki majstor, nego je đavo. I mene je tako prevario i dovukao amo s onoga sveta, a ja sam krštena duša. Nego poslušaj me što ću ti kazati, ja ću tebe učiti svemu njegovo zanatu i on kad god dođe pitaće te jesi li šta naučio, a ti mu svak da kaži da nisi ništa, ako si rad da ga
se kurtališeš i da se opet vratiš na onaj svet. Posle nekog vremena dođe đavo i zapita dete, šta si naučio? A on odgovori, nisam još ništa. A tako prođu 3 godine dana i kad bi god majstor zapitao dete šta je naučilo, ovaj bi mu svagda odgovorio da nije ništa. Najposle ga zapita đavo još jednom, jesi li što god naučio? A dete mu odgovori, nisam ništa, nego sam zaboravio i ono što sam pre znao. Onda se đavo rasrdi pa mu reče, kad ti do sad nisi ništa naučio, nećeš nikad ništa ni naučiti, nego idi bestraga kud te oči vode i noge nose. Dete koje je već dobro đavolski zanat izučilo bilo, odmah skoči na vodu i stane plivati ka kraju i isplivavši iziđe na breg i otide k ocu svome. Otac kako ga ugleda, daleko istoči predanj govoreći, gde si sine za Boga? A sin mu odgovori, učio sam zanat. Iza toga prođe neko vreme i dođe vašar u obližnjem jednome selu. Tada reče sin ocu, babo, hajdemo na vašar. Otac mu odgovori, a s čim ćemo, sinko, kad nemamo nigde ništa? Ti za to nemaš brige, odgovori mu sin, i pođu na vašar. Idući tako putem, sin reče ocu, kad budemo blizu vašara, ja ću se stvoriti lep konj, što ga neće biti u celom vašaru. Sav vašar čudit će mu se, a moj će majstor doći da kupi konja i što god zaceniš, on će dati. Ali se nemoj šaliti da mu daš ular, nego kad novce primiš, odmah mu ular skini s glave, pa udri njom o zemlju. Kad dođu blizu vašara, dete se pretvori u